Vrlo ste bili vredni ovog dana, pa smo sve već... Od jutra sam. Uveliko pripremili, da. Dobro. Biće jako zanimljiv recept, brzo se pravi, sve je super, ali pre toga da vam predstavim prvi put kod nas, Laza Lazić, inače poznati šminker, više ga znate po tome kako ulepšava žene. Upravo to, upravo to. Ali po profesiji si, ono nisam znala, profesionalni kuvar u stvari. E, ja sam i studirao gastronomiju, tako da danas ovo neće biti, što se mene tiče, problem da se vratim u školske i srednjoškolske i fakultetske dane. Da, i jesi volao to da radiš? E, jesam, jako sam volao. U suštini, meni je prva ideja bila da se bavim profesionalno šminkanjem, a pošto sam bio Vukovac, onda nije baš bilo najbolje rešenje da kao krene na zanat. Pa naravno, Keva je rekla, pobogu, kako to sad ćemo da idemo na neki zanat. Kad već imaš kapacitet za nešto više. Tako da sam ja ispoštovao tatinu, maminu želju, sve to završio i kad se ukazala prva prilika, konkretno u Japanu, nećete verovati, ja sam se edukovao za šminkera i praktično krenuo da se bavim u suštini onim što sam od uvek želeo. To si hteo u stvari. E sada i da kažemo gledalcima da ovo je danas jedna... Ajde da kažemo varijanta za sve fancy domaćice, pa se tako i zove fancy savijača. I si ti dao naziv? Pa ja sam malo, ajde da kažem, prikladniji naziv dao, bio je još ekstremniji. Još ekstremniji? Da, da, da. Tako da ovo je sada ta varijanta... Da ne pitan koji. Pa nemojte. Bolje ovako. Ajde. Tako da smo ovo sad prilagodili za sve dame koje nemaju pre svega mnogo vremena za kuvanje, ne žele nešto specijalno da mute, peku. Ovo je jedna sasvim brza, solidna varijanta. Ajde da... Hajde vidimo, šta si napravio pre svega? Mi smo pričali, ti si već počeo da praviš. To su najklasičniji tost hlebovi. Praktično spojite tri ova komada. Videli ste da sam oklagijom pričvrstio da mogu na kraju da ih srolam. I sada preko toga stavili nugat krem. Sada slažemo kolutove tanke banane koji će biti u suštini ovaj sadržaj ovog tosta. To je neki praktično, da kažem, dobar prilog. U, odlično. Kao u stvari palačinke, samo nije palačinke, ne možeš da praviš. To sada sve rolamo, da. Rolamo ovako da se dobro smota i... Tako urolano slažemo u vatrostalnu posudu. Jedna nam je pravila jedna gošća, ali pržila to posla, a ti se stavljaš u posudu. Ja to sad slažem. Slažem u posudu. Ja ti sklonila da bi se videla lepo. Evo ga. Sasvim u redu. Idemo sledeću. Isto naslonimo prethodni. Jedno preko druge. Sledeći na prethodni i samo ga lepo ovako istanjimo kako bi se vezali jedan za drugi. Odlično. U tankom sloju kao i prethodni nugat krem. Ili ko koji voli, ali svako zna koji voli najviše. Hajde da kažemo da je kombinacija nugat krema sa bananama odlična, jer je u palačinkama i svim drugim poslasticama baš dobro rešenje. E, tamo dok to praviš, a da te malo pitam i za šminkanje, imaš ovdje dve divne dame. Koji su trendovi što se šminkanja tiče ove sezone? Pa ja se uvek našalim da trendovi što se tiče ove šminkanja su negovana koža i čista kosa. O, bravo, i to da čujem. Kada imate lepu, zdravu negovanu čistu kosu, vi jako lako i uz malo kozmetičkih proizvoda možete da postignete savršen izgled. Na ove dve dame ja sam danas i moji konkretno učenici su prikazali dva potpuno različita stila. Imamo crveni karmin sa minimalno eyelinera i ovu Rita Hayworth kosu kod Dine. To je model levo sa crvenim karminom. I imamo Dunju sa smoky, ajde nekim laganim, ljubičastim lukom na očima i bledim usnama, što je u suštini i negde najprihvatljiviji trend kod mladih dama. Taj neki, ajde da kažem, modern smoky sa sa bledim ustima. A što znači modern smoky? Pa modern smoky znači da negde ranije je bio jako taman. A sada su tu prisutne neke potpuno svetle boje, neke svetloljubičaste, na primjer, u njenom slučaju. I nije toliko precizan kao ranije. Kada imate oštre linije na tom smokiju, pogotovo po ivicama, to umete da deluje grubo, umete da delujete dosta starije. Tako da ja... negde savjetujem da opustite ruku i da se prosto prepustite toj šminci, da negde
postižete različite izglede. A kada je crveni karmin i eyeliner gore u pitanju, znači kada je crveni karmin, da ne preterujemo gore sa očima, u smislu da sad ne bude i smoky i... Pa možete, ako preterate sa očima i imate gore na gornjem kapku dosta te boje, a imate i crvena usta, gledajte da onda garderoba bude ta koja je potpuno jednostavna. Vedena bar garderoba. Nemojte da garderoba bude preterano naglašena. Da ne bude i minić, i isturene grudi, i šminka sve. Kao što često imamo priliku da vidimo. Imamo, zato i pitam, to je dobar savjet za dame, jer prosto one kada to vide, možda i misle da tako treba. Pa zato uvek je reč stručnjaka ovde znači da čujemo šta je ipak umerenost i umerenost. Slažem se. Ja imam potpuno dve suprotnosti. Ili budite umereni ili preterajte. Ali ako preterujete, onda morate negdje da imate taj oštar stav da to kad preterate umete i da ponesete. Miš, opravdanje za to. Opravdanje potpuno. A to može Lady Gaga. Pa imamo mi vrlo atraktivne mlade dame ovde koje mogu to na taj način da ponesu. Evo. E, dobro. Imaš i nešto što se zove, e sada ja se ne razumijem najbolje, masterclass u svojoj struci. Mislim, ne mislim na kuvanje, već na šminkanje. A šta to znači? Neko može da dođe od devojaka da gleda, da prati, da uči. Kako to izgleda? I gde i kad je? Možemo da kažemo gde će biti? Pa, bit će 3. aprila u Combank dvorani i to je nešto najozbiljnije što sam do sada pripremao, radio. Praktično, ja sam odlučio da za sve dame tada prikažem kako da u suštini uštede novac pri kupovini proizvoda, to je prvo, i ajde da kažem da će dobiti taj jednodnevni brzinski kurs šminkanja koji u suštini bi morali da plate jako puno na nekom drugom mjestu. Da, a to će biti celog dana? To će biti popodne jedno. Popodne. Onako kvalitetno, zanimljivo, tako da eto. E pa lepo. Čekam se mlade dame da se druže. Baš lepo. Ovo si podmazao, to smo samo zaboravili da kažemo. To sam podmazao. Evo, uskoro još mislim da ćemo... Puterom ili tako, ili tako možda? To je puter, da. I sada ćemo, ajde da kažem, još dve saviti. I to je onda gotovo. I one će biti dosta, jer će tokom pečenja... Da nabubri od onoga. Da nabubri i da dobije u suštini taj konačni izgled. Devojka, imate mi mikrofon da vas pitam. Jeste li znali do sada da se šminkate i kako sad same sebi izgledate? Pa mi smo završile školu kod Dušana Lazića Laze. Pre toga znala i nismo. I sad nam je super. Sad znamo i sviđa nam se sve. Madam, Dina. Izvolite. Isto pitanje. Jel se lepi sami sebi? Jel se dopada... Naravno, samo što ga ja sad ne praktikujem često, zato što sam ja i negde u malo ozbiljnijim godinama od Dunje. Šta znači to ozbiljnije godine za njega? Pa ozbiljno dobre godine. Šta znači to? Pa to znači da moramo da budemo umereni i da ćemo više dobiti. 30 plus, 40 plus? 40 plus. O, strašno. Ali Dina je isto savršena. Ja baš mislim da smo mi sad u najboljim godinama. Pa ozbiljno dobro, ja lepo kažem. Evo, za preliv, u suštini, tu gratiner masu ćemo koristiti 3 cela jaja. Dobro, znači cela, ne odvojamo ništa žumanca blanca. Cela, da, nema potrebe da... Ovako, da budemo i glasni. E, stižem za prijatelje, volim da kuvam i negde izdvojim ceo dan, ali kad kuvam to za prijatelje, onda kuvam apsolutno sve. Znači, u ova razmućena jaja dodat ćemo 250 grama šećera. 250 grama šećera, dobro. Dve vanile, ja ih stavljam odoha, znam koliko sam stavio ovde i to ćemo sada da izmešamo samo, da ne treba mikser, sve je sa ovom mutilicom i kad ovo pomešate lagano, dodajemo 7 deci mleka. Nakon ovog slaganja, ovim gratinir prelivom idemo skroz u krug dok ovo sve... A onaj maslac je ovdje ne ogrezne, to će biti sljedeći korak. Znači nije to sve sada? To nije sve, mi smo ovo sad prelili. Mogu da napomenem da možete da stavljate samo mleko, a možete pola mleko, pola slatku pavlaku, onda dobije taj malo još finiji kremasti, ali će ovo biti dobro, jer naš tost je danas za nijansu suvlji, tako da će mleko sve to da popije i bit će sasvim u redu. Dobro. Kad smo ovo sve divno složili, ovo sad ide u rernu i peče se 30 do 40 minuta. Ajde. Mi smo jednu varijantu već ispekli. Dobro. Aha, divno, malo je toplije. Malo je, da, mislim već ispekla. O, ajde, ja sam dečak, pa ću tako mesto tebe. Evo ga. A ova ide unutra. Ovo ide u rernu.
I stavit ćemo jednu ovako. Mijel. I uzet ćemo još jednu, jer ovo je nešto što se jede... jede u ogromnim količinama. E, to mi je drago da čujem, pravo da. Ti kažem. U ogromnim količinama i... Šta nam nedostaje? Ne znam. Sladoled od vanile. Uf. Sad ćemo da vidimo gde je. Imamo još i sladoled. Divno, mada mi dalje nijesno kaće. Sve ove pečene stvari... Dok se ovo peče, mi sad to završavamo. Ja ću da umutim taj preliv i da figurativno pokažem na ovom primjeru, jer nakon pečenja sledi ovaj preliv. Da, nije dovoljno slatko nikada, pa morate dodati još ove šećera. Još, dobro. Samo da nađemo, evo je. Ovde imamo vrelu vodu. A to je da bi lakše vadio sladoled? Da bi lakše izvadio sladoled. Evo, ovako. Lagano, samo da ne isprskam ceo studio. Čekaj, morat ćemo mi da i od ove lepe dame tu da stavimo, ali imam i jednu devojčicu koja čeka da proba, tako da moramo zadržati. Sad ćemo mi da iskoristimo ovaj prvi pokazni, kao važni smo s ovim prvim, a onda ćemo da... Posle stavljaj. Onda ćemo da stavljamo za lepe dame. Evo, ja stavim jednu kuglu na sredini, pa će se služiti i... Čini mi se da stavljate ovde. Može gde ga, kako sve znaš. Da, izvolite ovaj taj prvi pokazni, ali ja ću da serviram za još nekoliko naših gostiju. Da vidimo. Idemo sledeći. Gde je mala madam? Una! Dolazi Una! Gde si Una, neki posto godina? Češ da probaš ovaj treći palazu napravio, može? Čekaj. Da, moraš da probaš. Hoćeš ja da ti dam ovako da ne bi prosula? Može. Ja, mnogo si slatka. Mnogo je ukusno. Ja, mnogo ukusno. Jeste. Ja očekujem da je poljubno. Pa bravo, Ina. Dođi ti da sedneš tamo i da klopaš dalje. Može? Evo ti. E, samo ćemo sada da pokažemo čime smo opreli, jer bi zaista ostali ovde sat vremena da smo čekali da se peče. Prah šećer. Dobro, koliko? To je oko 250, ajde kažem 200. Dobro. Mala količina mleka. Baš malo je to bilo. Ovo malo, stavit ćemo još malo. Ovo negde podsjeća na, slonit ćemo sladoled da bi mogli da vidimo što radimo. Ovo podsjeća na glazuru za rozen tortu, ako se sećaš kako nekada mama baka pravila, da. Izmešamo samo to mleko sa prah šećerom. Možete to da kombinujete ako, na primjer, pravite kao tvojim predlogom sa malinama ili sa višnjama. Vi ovo sad izmešate, sipate puter i možete da sipate 2-3 kapi boje negde ciklame, da dobije taj roze preliv i onda u kombinaciji sa tim višnjama unutar bude baš dobro. Ovo je sada jako gusto. Otopljen puter, 125 mg. 125. Ili ti 125 grama koje sad pomešamo sa ovim šećerom. I u suštini ovo daje taj gurmanski moment ovoj poslastici, jer je ovo konkretno do sada bilo baš malo slatko. Misliš kako može? Mora da ga pokrećiš. Ovo sada pomešamo dok se ne sjedini, odnosno postane kompaktno. I kada smo ispekli ovo, izvadimo iz redne, sačekamo 10 minuta da se prohladi i sa ovim prelivom prelijemo po površini, jer u suštini ovaj površinski sloj se ponekad malo više zapeče ako ne procenite temperaturu redne. Bude malo suvlji. Bude suvlji i ovo tačno dođe da se malo to natopi. Osveži sa ovom količinom šećera i putra. Malo je ređe od mase za palačinke, vodite se time. Dobro. I ovom smesom prelijemo preko pečenog, sačekamo se prohladi, ovo je skoro, ajde kažem, lako i spremno za serviranje. E, dame, dođite i vi da probate. Dođite, evo. Ja ću da budem gentleman. Domaćin, da. A daj meni jedan lazak, šta si se... E, baš smo se, da kažemo, stisli, da. Evo, ovaj iz sredine. Slobodno, slobodno. Ovaj iz sredine, ovaj će biti najljepši. Hvala, znači, isplatilo se čekanje. A malo sladoleda. A to njima, da, ja ću bez. A koja je tajna tvog savršenog izgleda s obzirom da svakodnevno kuvate ovde i jedete najlepše stvari? Znaš koja, sad ćeš vidiš, ja ovo probam, kažem kakvo je i onda kasnije ne jedem. Da, pa kao ja. Šta drugo? Pa nema drugo. Ako hoćemo da budemo vitki. Nažalost, još uvek nisu smislili fantastičnu formulu za vitku liniju, a da možemo sve da jedemo. Da čekam da smisle. Da. I šta kažete?
samo... Kažemo, ovo je nemoguće samo probati. Nemoguće samo probati. Onda ću morati još jednom da probati. Imamo još, da kažem, ovih ružica 6, tako da budite uporni. Utvrdit ćemo gradivo. Sočno je. Odlično. Lepo. Odlično.